I dobrodošli u moj klip. Sa vama je Stefan Stojanović koji će vam sada pokazati crteže koje sam crtao u školi za likovno. Moji crteži su ovi. Prvi crtež je ovaj. Tako sam nacrtao kako deca igraju fudbal i tako. Drugi crtež je čovekovo lice. Tako izgledam. Treći, ovaj, kako sam ove četkice crtao i sovu. Četvrti je Sneško koji ima tako i tako. A peti mi je ovaj. Iz njega sam dobio pet i super je crtež. Sledeći je Nebeska reka. On je jedan od mnogo dobrih crteža. I zadnji, moj najbolji, Super King. Vidite kako je lepo. Hvala što ste gledali moj klip i vidimo se u sledećem klipu za nekoliko dana. Doviđenice, pa pa!